Dobroveče. Naš gost je Slavimir Stojanović Futro, dizajner, vizualni umetnik, pisac i profesor. Dobrodošli u Užičku biblioteku. Bolje vas našao. Malo jeste neobično ovako online, ali šta da radimo, situacija epidemiološka je takva i onda moramo da program realizujemo ovako. Jedan od razloga za gostovanje u Užičkoj biblioteci, pored knjiga koje ste napisali, je i izložba koju imate ovde u Gradskoj galeriji u Užicu. S obzirom da ste poznatiji kao dizajner nego kao pisac, što potvrđuje i više od 300 međunarodnih, regionalnih i domaćih nagrada u oblasti dizajna, zatim nagrada za životno delo Udruženja za tržišne komunikacije Srbije, kao i saradnja sa međunarodnim klijentima kao što su Sony, Duracell, Mercedes, Michelin i Coca-Cola, Seat i mnogi drugi. Koliko se razlikuje iskustvo pisanja od bavljanja vašom osnovnom profesijom, odnosno dizajnom? Pa razlikuje se suštinski jer je to jedan, da kažem, drugi poseg unutrašnji neki svet. A proces i sam kreativni razvoj događaja je potpuno isti. Dakle, samo različit je bunar iz koga se crpi, ne samo inspiracija, nego i želja da se nešto saopšti. Jer ovo kada vam neko naruči, kada radite u domenu primenjene umetnosti, ona se zato i zove primenjena umetnost, jer ukoliko nemate naručioca, onda je to čista umetnost. Odnosno, ukoliko ste vi sami sebi naručilac. U ovom slučaju, kada pišem, niko od mene to ne naručuje, nego ja jednostavno moram da nešto ispričam. Što mislim da je dobro podeliti sa drugima i to je to glavno iskustvo gde sam kroz pisanje mnogo više, kažem, dublje zahvatio delove svoje ličnosti i isto tako, zahvaljujući sad, imam preko 50 godina, to je taman vreme kada čovek oseti da ima šta da kaže i da podeli sa drugima, a da misli da će to na druge ostaviti neki efekat inspiracije, nadahnuća ili dati neke odgovore koji ljudi možda nisu u stanju sami sebi da daju. Dobro. Jednom prilikom ste rekli da ste olovku za crtanje u jednom intervjuu, da vam je to omiljeni predmet, a zamenili ste olovkom za pisanje. Šta je bio uzrok tome? Pa jednostavno ja sam od uvek pisao, moram da priznam, ali ne tako intenzivno i ne tako vešto kao kad čovjek nešto vežba pa nauči da radi bolje. Ja sam kao klinac jednostavno žudeo za nekom pažnjom, pa mi je lakše bilo, kad sam bio baš mali, lakše mi je bilo da pišem. I mislio sam da ću postati novinar. Nisam nikad čak ni mislio književnik, jer sam živeo u tako jednoj operativnoj porodici koja je morala da zna od čega ćeš da živiš. I onda kao književnici, umetnici, to nema para nikakvih, još u onom socrealističkom dobu kad sam odrastao, nego bolje ti lepo budi novinar i tu ima novca. Tako sam bio usmeravan da ću možda, ako budem teo stvarno da pišem, da ću biti onda jednog dana novinar. Međutim, umeđu vremenu sam naučio da crtam i postalo mi je lakše to izražavanje kroz crtež i više sam i lakše mogao da dođem do pažnje koja mi je trebala. To sam, jednostavno je to falilo i onda sam gledao čime ću moći najfrekventnije da dobijam porciju ljubavi, ali sam znao da moram da je zaslužim nekako, tako da mi je lakše bilo sa crtežom to da postignem, jer sam uvek mogao neki novi crtež, neku novu budalaštinu. Uglavnom sam crtao neke stvari koje su šokirale drugi. Karikature? Pa da, uglavnom, nacrtam prvo sebe, naravno, s velikim ušima, nosem, šta god već preteram, i onda steknem pravo da i drugi kritikujem tako isto. Tako da su tu prvo krenuli iz odeljenja, naravno iz porodice, međutim, vremenom je nekako to pisanje palo u drugi plan. Ali kasnije kad sam postao dizajner unutar advertising industrije, tu je od mene se očekivalo da mnogo više konceptualno razmišljam, da znam šta je u pozadini svakog projekta i da znam tačno šta hoću da kažem, pa makar to bilo i sa slikom. Tako da moj dizajn nikad nije bio opterećen formom koliko je bio opterećen sadržinom, u stvari. I ja sam među dizajnerima od uvek bio, kako bih rekao, prepoznat kao neki konceptualni dizajner, a ne estetski dizajner. To je jedna suštinska razlika u našem poslu i zato mi je bilo lakše da pišem.
pošto smo mi u biblioteci večeras, ja bih prvo da porazgovaram o romanu 9. Na početku knjige stoji rečenica, u ovoj knjizi je možda sve izmišljeno, ali već nakon nekoliko strana lako se može zaključiti da se radi o autobiografskom delu i o jednom vrlo zanimljivom životu. Pa da, to je, suština je bila da sam morao tu priču da ispričam, svoju životnu. Nekako se i osjeća onako, kao da ste jednostavno, dok ste ispričali tu priču, da ste neki teret skinuli sa sebe. Jeste. To je definitivno psihoterapeutski roman koji mi je veoma poslužio, ali kažem, ne bi ga nikad objavljivao da nisam objavio ga u delovima na Facebooku prvo i video reakcije ljudi i onda su se pojavili izdavači i onda je to jednostavno dobilo taj uzgon mase koja to čita. To su stotine komentara, bile fenomenalnih, naravno. I za mene srceparajućih, jer za mene ta knjiga izuzetno teška bila da se napiše. I jezik kojim sam pisao je bukvalno taj koji i koristim kao i sada što pišem. Nisam baš mnogo se bavio stilskim vežbama tu, niti znam da ih kontrolišem. Dakle, i kroz to pisanje šta mi se najvažnije desilo, pogotovo kod odnosa prema grafičkim dizajnu i komunikacijama tim masovnim, shvatio sam da ukoliko imam knedlu u grlu dok nešto smišljam ili pišem, dakle da sam na ivici da zaplačem, da je tek tada dođem do svoje istine neke koju onda, to se oseti jednostavno, to ljudi kad čitaju isto im se ta knedla formira. Da. Pa knjiga je nekako pisana i stil je jednostavan, pita baš bukvalno kao onako kakve su i vaš dizajn, ono što odlikuje vaš dizajn. U romanu ste opisali odnos glavnog junaka prema nagradama. Kada glavni junak dobije nagradu Global u Njujorku, u jednom trenutku kaže da će tu svetlucavu statu zaovek zadržati, jer bez nje gubi tlo pod nogama. Koliko su nam nagrade važne i koliko su vama važne? I volila bih možda da nam ispričate kad ste nacrtali onaj prvi plakat na Paliluli. Da, to je, za mene su nagrade bile praktično potvrda da sam na dobrom putu, životnom. I da nagrada je za mene bila jednako zagrlja i poljubac, ljubav, pažnja, sve što mi je nekako falilo u životu. Međutim, naravno, kada se bilo čemu, kada se preteruje, to ne može da izađe na dobro nikako, tako da je taj lažni, taj privid u stvari da kroz nagrade mislite da je vaša ličnost formirana kroz taj uspeh, to je kula od karata koja se pre ili kasnije u životnim svakodnevnim okolnostima se uši na najmanji povetarac. I ja nisam mogao da to stvarno do skoro 40. godine uopšte sazidam svoje sopstveno unutrašnje biće da bi mogao da kažem da budem stabilan i čvrst čovek, jer sam samo te spoljne faktore uzimao u obzir kao neku garanciju da sam na dobrom putu, kao čovek, što naravno nema šanse. A što se tiče ovog prvog iskustva sa dizajnom, imao sam sreću da mi majka radi u konferenciji omladine Palilule, gde su svake godine dizajnirali, mislim, plakat za Palilulsku olimpijadu kulture, preko koje su ponikle mnoge poznati bendovi, nastupali su razni, baš ovako gradske face u Beogradu, između kojih i ne znam, posljednji igra Leptira, Neša Leptir, pokojni, ali veliki genij i duhovit, nenormalan čovjek. Tamo sam ga i upoznao, tad kad sam baš bio klinac i onda mi je bila velika čast da mene pozovu da radim. I onda ja to ništa nisam znao da crtam i najbanalniji mogući dečiji crtež kao iz sveske na zadnjim stranicama istorije ili srpskog sveske, tad sam najviše crtao. I to sam preneo te crteže iz drugog razreda srednje škole na plakat. I glavni štos je bio što sam mislio kad se odštampao taj plakat i stvarno se oblepio po celoj Paliluli, ja sam imao osjećaj da svi sad znaju da sam ja to radio. I kad prođem ulicom, oni 100% misle, evo ga ovaj što je radio ovaj plakat. A plakat je tragičan. Videla sam. Ne može gori da bude. Ali mama je radila tamo i ja sam pelcovan bio, zato što sam imao osjećaj, evo ga sad moje nešto što sam napravio, po celom mom kraju izlepljeno. Naravno da sam svim svojim drugarima na sva usta to
objavio da je to moje i da sam imao odmah mesto u društvu posebno. Da. Imao i onaj mali potpis. Mali potpis od Olike, potpis je veći od glavnih likova na plakatu. Pa dobro. Dečije bolesti, nema. Kroz cijel roman simbolično se provlači broj 9. Znači, sa 9 godina ste imali nezgodu, ali i mnoge druge situacije su obeležene tim brojem. Pa možemo li malo i o tome? Pa da, 9 je meni inače bitan i važan broj ovako u životu, kao i broj 3, tako neki jedan specifičan broj, svašta mi se odvija u tim nekim relacijama, ali kad sam imao 9 godina pao sam na glavu, igrajući fudbal, okliznuo sam se na neko parče leda i pao na glavu i zaboravio kompletno svoje detinjstvo od rođenja do tog trenutka i knjiga je praktično se odvija oko tog događaja i od tog momenta počinje moj novi život praktično. Što si da je 9 takođe centarfor u fudbalu, da je to isto jedan vrlo važan broj, ja sam to trenirao sam na toj poziciji, moj otac takođe. Dakle, ima puno tih dodirnih tačaka sa tim brojem. Moja ćerka puni 9 godina tokom odvijanja romana i u tih 9 godina ja ponovo proživljavam svoje detinjstvo, gledajući ćerku pred sobom šta se njoj dešava i kako odrasta, onda ja se počinjem polako da se sećam svog detinjstva. Naravno, nikad se nisu napunile sve fioke. Mada mnogi ljudi, kao što i znate, pozaboravljaju to najranije, pogotovo detinjstvo, i sećaju se fragmentalno onih stvari vezanih, recimo, za neke fotografije, pa se to nekako vizualno vežeš, lakše je tako. Međutim, nama su fotografije ukrali, jer su stajale ispred ulaza u stan, u nekoj kutiji, pa su ljudi odneli misleći da je to stari papir. Tako da ja nisam imao ni tu vrstu dokumenta šta je bilo u detinjstvu. Da. Pored broja 9, nekako se provlači i zelena boja. Zelene oči. Većina likova ima zelene oči. Zelena je boja zbog koga ste izgubili onaj jedan posao u romanu. Zeleni kofer. Da. Ima li ona neko posebno značaj? Pa ima, zelena je boja. Vi sad imate zelene pantalone. Stalno je nešto. Ne, ima definitivno zelena boja je pre svega važna za mene jer je to boja očevih očiju, maslinasto zelena i one su nekako kod mene urezane potpuno najdublje moguće. Jednostavno je, njegov pogled mi je uvek nešto više značio nego što je to uobičajeno i normalno. Tako da ako je to refleksija nečega, to je ta neka spoznaja stvari koje on zna, a ne ume da mi prenese ili neće, ili ga mrzi, ili nešto. Neko znanje koje ja ne mogu da dohvatim kao dete, naravno. A ovde mi se vremenom to zamenili smo uloge. Pored priče o porodičnim odnosima, nenametljivo donosite i priču o sklapanju najranijih prijateljstva. Pa ću ja sad pročitati ovde jedan delić mali iz knjige. Nik i ja smo bili najbolji drugovi. Nestao je iz mog života zajedno sa mojim bratom i roditeljima. Posle njega nisam imao s kim da se družim, niti da se takmičim. Sve sam morao da postignem sam. Zato sada, 25 godina kasnije, naslonjen na ovaj kestin u Central Parku, jurcam u ritmu hip-hopa, gledajući original njujorške brejkere na dohvat ruke. Sa njima smo sanjali da zaigramo Nik i ja. Da je on ovde, uskočili bismo odmah u masu brejkera i pokidali našu pobedničku koreografiju. To ne mogu sam. Pa da, živa istina. Nik je moj stvarno drugar, ne zove se Nik u realnosti, ali ja sam uvijek imao oko sebe ljude na koje sam se ugledao i koje sam nekako morao da dostignem ili prestignem. Naravno, ne toliko takmičarski koliko više kao uzore koje nisam imao kod kuće pa sam tražio van kuće. I Nik u knjizi, a Saša Leskovar u pravom životu, koji sad živi isto u Sloveniji gde sam i ja proveo 10 godina i dalje smo najbliski prijatelji, je i dalje tako jedan vitez koji je sa svojim, kako bi rekao, sa svojim vrlinama nedostižan za čoveka kao što sam ja. Lepo, lepo.
kad se nekako prisjetimo tih najranijih prijateljstava i nekako ona ostanu za ceo život kasnije u nekim godinama je teško stvoriti takva prijateljstva. Da, skoro i nemoguće, mislim, u stvari. Ovaj vaš roman, to je u stvari na neki način i priča o odrastanju u Jugoslaviji 70. i 80. godina, od druženju dece iz svih jugoslovenskih republika ima ona priča kad kao pobednik na nekom konkursu ili takmičenju za Crveni krst odlazite u Sloveniju, zatim o prvim videoplayerima, prvim poljupcima, pa čak i o nekim svakodnevnim dečijim igrama. Meni lično bio zanimljiv onaj opis jednog dana na bazenu gde vi sad prepričavate doživljaj kad ste vi na bazenu sa vašom ćerkom, a onda se sećate i događaja kad ste bili sa bratom i sa ocem. Pa da, to su, mislim, mi svi što smo stariji to više imamo neke iz detinjstva nam se vraćaju slike, a drugo poklapaju se, stvari se ciklično događaju i emocija u tom trenutku, baš to sa ćerkom na bazenu i sa mojim mlađim bratom na bazenu, je bio neki incident koji je rešio moj otac vrlo agresivno i iznenađujuće za mene, ali sam ja to potisnuo i zaboravio sam sve trenutke kad je moj ćale bio heroj, nego sam zapamtio samo bez veze ovo nešto, a bilo je bez veze dosta. Ali knjiga je takođe služila da mi otvori sve te prozorčiće i na ove pozitivne stvari. Generalno knjiga se bavi prihvatanjem različitosti, prihvatanjem porodice sopstvene, te primarne koja je takva kakva je i nema druga. Može da se kupi, može neko te usvoji, ali ovi prvi glavni su takvi kakvi su i dok ih ne prihvatiš stvarno ne možeš sa sobom da izađeš na čistinu uopšte, stalno si u nekom klisuri nekom. I to je takođe veliko saznanje. Ova knjiga je posledica višegodišnjeg rada na sebi sa raznim profesionalcima. Nisam baš mogao sve to sam da shvatim. Dobro. Ovde baš na onoj strani, ja mislim da je ova priča sa Nikom, da postoji jedna rap pesma. Pa da li ste napisali ovo dok ste pisali roman u 40-im ili ste napisali u tinejdžerskom dobu? U tinejdžerskom sam dobu napisao, ne može... I zapamtili, ili ste imali negde zapamtili? Stalno sam je pevao, ponavljao sam je stalno. Vrlo često čak sam repovao tu pesmu posle u diskotekama po Beogradu, pošto sam znao vlasnike i DJ-eve, uzmem mikrofon i odrepujem to i svi kao care. Noćni život. Tako da nije me to napustilo uopšte, što si bio da je to jedan tinejdžerski pokušaj, kao što je i cela hip-hop kultura, da skrenete pažnju na sebe. Zato sam se toliko u tome lako našao. Ali u tom miljeu bivše Jugoslavije, koje i dalje pripadam intelektualno i kulturno pre svega, jer i moja teritorija je teritorija bivše Jugoslavije, jer tu su ljudi koji me razumeju i koje ja razumem jako dobro i dalje. I knjiga je svuda hit u tim krugovima. Svi koji imaju te nazore šire od nekog uskog, da kažem, nacionalističkog okvira u kome mnogi od ovih sredina naših, nažalost, grcaju zbog tog uticaja koji nije opšti, nego je, kažem, sa određenih pozicija diktiran. Ima jako puno ljudi koje to uopšte ne interesuje. Uopšte ih ne interesuje. Sad je baš bio taj jedan vrlo značajan događaj prolamanja te energije kroz smrt Đorđe Balaševića, na primjer. Dakle, su to stvari koje su za mene kao autora i dizajnera izuzetno važne, da znam da imam publiku koju zanima na svim ovim bivšim republikama, sadašnjim državama. I to vreme, naravno, ja pamtim, svi mi selektivno pamtimo ono što hoćemo i što je najuzbudljivije bilo i lepo i tako dalje, ja pamtim i loše stvari, ali ja ne mogu da pobegnem od toga da sam rođen u Jugoslaviji, da sam se osjećao Jugoslovenom i da sam tako vaspitan. Ne mogu i preko noći da postanem nešto drugo. Neki Slavimir sa Hilandara, kad sam jednostavno vaspitan drugačije. Mogu da osvestim svoju, ne znam, duhovno biće, vremenom i tako dalje, što se naravno i desilo. Ali i dalje su moje obe noge su u toj bivšoj državi. Jednom prilikom ste rekli da je tekst za ovaj roman pročitao i vaš drug iz klupe, Srđan Valjarević. Zajedno ste učili, koliko sam ja upoznata u sedeli smo u klupi. U srednjoj dizajnerskoj školi.
On je postao pisac, vi dizajner, pa možete li nam otkriti da li on ima neke dizajnerske ambicije, mada je u komu crta, konobarici. On je genije, živi genije i njegovi crteži su imali daleko više života od većine nas za koji smo važili kao za neke stvarno dobre i buduće dizajnere. On je se zeznuo u toj školi, tako sam ga ja doživljavao i uvek smo znali da njegov sadržaj je daleko bogatiji od samo crtanja, ali su mu crteži bili izuzetno lucidni. Nije nikad ono što je trudio da odgovara na zadatke i tako dalje, bio je stariji od nas godinu dana, ponavljao jednu godinu, ali ranije u 4. Beogradskoj gimnaziji. Ali je bio pravi jedan klasičan mangup, šmeker, igrao je fenomenalno fudbal i mi smo sedeli oko njega i slušali njegove priče koje su bile jednostavno neverovatne. I najvažnije što sam uradio kad sam napisao knjigu, poslao sam odmah njemu da pročita i on je samo rekao u par rečenica da ne pripriča, se ne hvalim, jednostavno je rekao da bi to bilo to. A to od njega, to mi najviše znači od svih kritika, bukvalno. Verujem. Sad ću ovde pročitati jedan deo iz knjige. Kada sam došao da se prijavim za upis na Akademiju primenjenih umetnosti, u dvorištu među studentima nastupio je tajac. Gledaju me u neverici. Prepoznaju me sa televizije, misle da sam im ja novi profesor, poznati dizajner iz novina, a ja ću u stvari narednih godinu dana biti njihov kolega. Šta vas je nateralo da za 48 godina završite fakultet? U stvari ja znam, pročitala sam knjigu, a bih ovo ovako da publici malo... Pa da, jednostavno nisam dovršio svoj san iz detinjstva i moj veliki san je bio jednom kad sam već počeo, kad sam krenuo u dizajnersku školu, prirodan put je bio da idem na akademiju. Moji roditelji nisu završili nikakvu školu visoku, jer su me napravili na prvoj godini studija, tata je studirao geologiju, a mama ekonomiju, i tako malo se zaigrali i navežbali mene greškom. Tako da sam ja bio osnovni razlog zašto su oni napustili svoje škole. Moj brat nije završio ni srednju školu, znači on je baš se opustio bio i onda si ostalo na meni da ja to, kad sam već upisao, da nekad i završim. Međutim, jer krenuo je raspad Jugoslavije, ja sam probao da dovršim školu u Švedskoj. Tamo imam ujaka kod koga sam otišao da živim i da upišem taj master tu, odnosno zadnju godinu, na našu diplomsku godinu, 4. Međutim, prime me na faks i posle 3 meseca bukvalno uvedu sankcije protiv Jugoslavije i ja potpadnem pod to su takozvane kulturne sankcije, gde su studenti takođe naši, s našim pasošem, nisu im produženi bili boravak. I jednostavno to je bilo prvo veliko razočaranje i rekao sam nikad više na faks neću u životu. Međutim, posle vremenom shvatim i zbog roditelja i zbog sebe da nisam dovršio, da nisam ocanjao san do kraja, da ih nisam ostvario. I najveća prekretnica je bila u stvari kad je Nađa, moja ćerka, upisala 1. razred i vidio sam da njene te neke ocene, a 2. razred opet ocene, pa normalno sve petice, to nije baš ni najteže, baš da su petice, ali vidim puni se njena knjižica, a ja svoju nisam do kraja napunio i onda kao primer za nju, jednostavno da stvari moraju da se privedu kraju, sam stisnuo sve što sam mogao i onda 10 ispita je ostalo, inače mi je ostalo samo 4, međutim zbog ove prelaska na Bolonju i poena me isto pretvorilo u 10 ovih predmeta i to učenje u 47. godini napamet nekih stvari koje nikad nisam ni znao ni čuo za njih, ne znam, psihologije ili metodike ili tako dalje, sve sam morao da uđem u to i spremao sam se bukvalno kao astronaut, za let u kosmos, toliko ozbiljno, jer ne mogu se blamiram, tamo ovih 40 studenta koji me znaju sa televizije, sad treba da ja mucam pred njima, kao, pa ne znam, pa jel može neko lakše pitanje, nisam teo da dođem u tu situaciju. I još onda ovi profesori neki kao, pa dobro gospodine, hoćete vi prvi kao da ne čekate, rekao, pusti pitaj ove druge, molim te, samo malo da uđem u zonu i tako, ali prošao sam super, sve sam 10-ke dobio i to ne samo na uzrast, nego sam stvarno znao majke rođene i onda sam, sećam se, otišao zvao sam Ćaleta, javio mu da
da je diplomirao on, zajedno sa mnom, i onda sam otišao na Kalimegdan tamo kod pobednika, a raspao sam se bio totalno, sam mogao sebi dođem 2 sata. Odlično. Svaku od 47 priča iz ove knjige prate ilustracije 47 različitih dizajnera, po čemu je ovo izdanje i upečatljivo. I da li su ove ilustracije ciljano rađene za svaku priču, da li ilustrator imao priču pred sobom pa je onda radio ilustraciju ili ste onako naknadno samo... Da, ja sam imao osjećaj kad sam napisao dakle, da razjasnim samo, knjiga je napisana bila kao integralno izdanje. Dakle, nisam imao ošto iseckano to na priče kratke, nego je bilo 9 poglavlja, kao knjiga se zove 9, pa ću sad 9 poglavlja. I onda sam ja kao naivni pisac, tek u početku, uzeo i počeo da te neke događaje pokušam da navodim na neki normalan tok radnje i to navođenje čitaoca je bilo providno totalno. Videlo se iz aviona da ne može to tako. Te neke vezivne elemente knjige sam vrlo nevešto izveo. I onda sam dao ljudima da to pročitaju u Laguni, jer sam inače njihov autor za ove dečje knjige i onda bi bilo najlogičnije da tamo neko pročita i oni rekli nemoj da se blamiraš, molim te, ajde kao probaj, ostavi to da ćerka čita, nema veze. Ali nije bila to ni ozbiljna kritika, niti sam njih ozbiljno pitao za to, nego sam samo jednoj osobi dao da to, koju sam poznao, da mi kaže najiskrenije šta misli, ona je bila veoma preterano iskrena. Ali je to šta se desilo, ja sam onda 2 meseca ugasio kompjuter, nisam Word otvorio fajl uopšte. Bio sam potpuno raspadnut od tog komentara, jer nije bio detaljan, bio tako paušalno površan malo, ali razumeo sam dobro šta nije u redu i onda sam uzeo i posle 2 meseca otvorio fajl i rekao ovo mora nešto da se sređuje i opet instinktivno sam uzeo i isecko, nije mi niko rekao šta da izbacim, osetio sam, trebalo je 2 meseca da prođe, mi se to slegne, da sažvaće se, jer sam ja za 4 nedelje napisao knjigu. I onda je normalno da ne može da valja prva ruka, ali nikakvo iskustvo ne postoji i onda se, eto, to se tako malo uz tu jednu povredu dogodilo, ali se brzo je zaraslo jer sam onda odlučio da, imao sam osjećaj da to neće niko ni da objavljuje ovako i onako, a tada je bio baš u velikom usponu Facebook kao platforma, dakle pričamo to je pre 2 godine bilo, ali Facebook bio izuzetno moćan i uopšte ovoliko Instagram preuzeo kao sad. I onda sam jednu po jednu priču objavio, dakle isecko sam to u 47 priča, objavio sve u roku od 10 dana na Facebooku i povukao odmah. Čim sam dobio dovoljno komentara, podelio s ljudima, video hoće ljudi da čitaju, traže da se objavi i onda se pojavio izdavač koji je to stvarno hteo da objavi. Onda sam ja opet iz neke dodatne nesigurnosti svoje, ali opet iz želje da to bude ipak neki omaž onoga što ja inače radim kroz vizualnu komunikaciju, odlučio da zovem svoje prijatelje, uzore, idole ili neke ljude koje ne poznajem, ali stvarno ih se divim kako radi. I mnogi sam i prvi put upoznao i svi su sa tog, da kažemo, regiona bivše Jugoslavije i na neki način sam okupio bar oko tog projekta, taj kulturni prostor na jedno mesto i svi su u roku od 2 nedelje mi poslali ne skice, nego gotove ilustracije. Jedino ograničenje je bilo da budu crno-bele, da mora cela strana da se zauzme s tom ilustracijom i dobili su svako samo po jednu tu priču da pročitaju. Niko nije imao pojma o čemu se radi u drugoj, uopšte u knjizi. Nisam teo da ih opterećujem, da ih teram da sačitaju celu knjigu, ne bih ih ni pročitali i tako, to su ipak dizajneri, slikari, ilustratori, slabije se čita u mom svetu. Ali eto, imao sam sreće da oni od te knjige ispade umetnička neki projekat, zahvaljujući njima. Ovde u ruci ja sad držim često izdanje, koliko izdanja je imala? 9. Sad se štampa 9. Fenomenalno. Za 2 godine. Ovde kod nas i u biblioteci reakcije i čitalaca i bibliotekara su baš pozitivne. Hvala. Pored romana 9, autor ste i slikovnice za decu, koje ste napisali i ilustrovali Singi Lumba, pa možete li sa nama da podelite iskustvo? Naravno, ja sam svoje ćerki pričao priče
kada je bila baš mala, od recimo njene 2. godine, pred spavanje, to je bila moja uloga u kući, jedna od, ali eto, tamo je bila najvažnija. I svako večer sam morao novu priču da izmislim, jer je to dete rođeno sa nekim poremećajem za pamćenje, odnosno sve pamti. Sad može prepričao šta sam joj pričao, ima 12 godina, verovatno bi sad se setila. Neverovatno ima stvarno pamćenje, dakle nisam mogao da pričam nikad 2 puta istu priču. Pogotovo ove princeze koje svi znamo, Pepeljuge i tako dalje, i sve verzije toga i sve sam probao da remiksujem milijardu puta dok nismo počeli da pravimo autentičnu devojčicu koja liči u stvari na nju, koja nije moja Nađa, nego se zove Singilumba. Singilumba se zove zato što je Nađa kad je bila mala napuni onaj helijumski balon, napunjen je se zalepi za plafon i ono umesto kaže skini balon, kaže Singilumba. I ja sam onda, pošto je to ponavljala po milijardu puta, uglavnom dok gledam Ligu šampiona kad baš ne treba, onda mi kaže tata Singilumba i bukvalno vidim je u drugoj sobi kako čeka da sednem da gledam fudbal i onda pusti ovako i zalepi se gore, mama naravno umire od smeha tamo zajedno s njom i onda ja idem i skidam balon s plafona. I uglavnom, pošto je ponavljala puno puta, ja se bavim brendovima primarno i Singilumba i shvatim da je to ime i prezime devojčice neke. Ideja je u stvari sa tim da su se nagomilala te priče i da smo shvatili da ta devojčica stalno ide i nekom nešto pomaže. A to je ona sama insistirala. Ja sam pitao šta hoćeš da ova devojčica radi. Ona je sama rekla, hoću da nekom uvek pomogne nešto. I ona rešava, dakle, probleme iz knjige u knjigu, tako što nacrta rešenje problema, a njen najbolji drugar sa planete plavih oblaka, jedan dečko iz Mašte koji se zove Filippo Bibi, on onda gledajući njene crteže, inspirisan dakle njenim talentom, upotrebi svoj talent, a to je za sviranje, i gledajući te note, odnosno crteže kao da su muzičke note, počne da stvara takođe neku kreativnu čaroliju i tu dođe do te u stvari sinergije. I glavna premisa knjige je da samo zajedno, jer deca su sad počela da žive sami u svojim svetovima, apsolutno nema interakcije više. I to je jedan od načina da, i ima u prvoj knjizi pogotovo ima jedna rečenica kad god ne znaš šta da radiš, da li od dosad ima nečeg, gledaj kako ćeš nekom drugom da pomogneš. To je i poenta knjige. Da se napuni vreme i mozak sa odgovornošću prema drugima, prema planeti, prema prirodi i sve i ostalo. I prihvatanje različitosti, o tome je ova druga knjiga, Kockasta planeta, ova prva je baš o pomoći onima kojima pomoć treba. Tako da taj jedan, uslovno rečeno, plemeniti pristup, vraćanje pravim vrednostima, ali opet kroz talent, objektivan talent dece koja se rađaju sa talentima i sva deca imaju talente, samo vremenom ih zaborave. I to je ono zašto služi ova knjiga i najbolje od svega je što na kraju, pošto to stvarno se lepo i prodaje, odlučio sam da sav svoj autorski honorar dajem deci bez roditeljskog staranja u domove po Srbiji i na svakih par meseci uplatimo neku svotu koja njima vrlo dobro dođe. Odlično. Planirate li još neku knjigu za odrasle? Planiram, pišem, napisao sam više od pola sad sledećeg romana, on je sad naravno čista fikcija, utemeljena naravno opet u mojim familijarnim odnosima i tako dalje, ali malo je veći, kompleksni zahvat, nije više tako spontano iz duše, što bi rekli, nego malo iz glave, pa ćemo vidjeti. Lepo, nadam se da ćemo i taj roman promovisati u Užičkoj biblioteci u nekim drugim okolnostima. Da, takođe. Hvala vam što ste vaše vreme podelili sa nama. Hvala i vam.